novinama ili na nekom intervjuu na Pinku kod Leje Kiš, Sloba i Luna opet zajedno, Sloba i Kija opet zajedno. Eto, centru pažnju što postavljaju pitanja Ludu i Nastaju Luljki, naravno. I ja bih da sam gledao od Smiljana, apsolutno sve kaže, Miljana nije toliko zanimljiva, jer Miljana sve kaže i bez tih pitanja i vide kako se Miljana ponaša. To što ti misliš da si ti neki favorit ili da si jako bitna, pošto pitaš onako ironično da li imate pitanja za Miljanu, Miljana može da prokomentariše šta god želi ovde i kad god želi, a sada ću uvek, kad god bude neko pitanje u vezi tebe, da komentarišem, jer imam pravo na isto to. A što se tebe tiče, bila je favorit, isto se tako pričalo o jednoj devojci u realitiju cele sezone, pa je ta devojka bila treća, to nikakve veze nema. To što ti misliš da si favorit i da si jako bitna, pa znaš šta je Maca napolju za tebe? Kača, pogledam. Jel veruš da Macu više cene ljudi nego tebe napolju? Maca je za poštovanje, za razliku od tebe. Vidi čega se pametan stidi, lud se ponosi, onda se ponosi ovim pitanjima. Mene bi bilo sramota, evo kunem ti se, znači mene bi bilo sramota kad bih tako ušla u reality znajući da je neko oženjen, da se zaljubim, da se pred njegovom ženom hvatam, ljubim i da mi postavljaju pitanje. Ja se time uopšte ne bih ponosila. Ja bih momentalno ili izašla iz reality, ne bih prvo dozvolila to sebi. A ona ko misli da treba da se ponosi time svaka čast, ja vas molim, evo i sve moje panove, samo pitanja za Lurnu.